Veliko mi je zadovoljstvo da izgovorim uopšte ta dva imena. Bogdan Obradović i Filip Filipović. Slika. Ukrstite se. Hvala vam prvo, momci, što ste došli. Zaista veliko zadovoljstvo i čast da pričamo sa vama. Bogdan Obradović, sa njim njega i viđam i pričamo. Fićo, tebi, eto, posebna zahvalnost. Ja ovakve legende vidim samo ovo. U meni ne pričate u ovo. Pa ne, ali znam da se ne pojavljuješ često i da ne pričaš puno, tako da ovo ćemo zaista shvatiti kao veliku čast. Ako ste pomislili, evo, dozvolite mi samo na početku malu digresiju, ali mislim da ćete razumeti. Ako ste pomislili da smo zaboravili najznačajniji i najtužniji događaj koji se desio protekle nedelje, a to je odlazak prvo, imao sam veliko zadovoljstvo i da ga upoznam i čak i da provedem vreme s njim i da se družim, znači velikog čoveka pre svega, zaista velikog čoveka, divnog čoveka, Dejana Milojevića. Naravno da nismo zaboravili, ali eto, hteli smo da budemo svi na okupu i da, eto, koliko možemo mi naše emisije indirektno da mu odamo počast sa jednim malim prilogom, eto, da ga pogledamo sad svi zajedno. To je ono skromno od mene i popa što možemo da uradimo. Sada se i u areni igra i tamo, ja mislim, ima 40.000 ljudi koji su došli da odaju... Moj sin je, gledali smo sad prego što sam krenuo, moj sin je rekao, tata, ja mislim da su ovo oboreni svi rekordi i ABA ligi i Euro lige, mislim da je u arenu ušlo stvarno barem 30.000 ljudi. I moram da kažem jednu stvar, veličanstven oproštaj su priredili u areni svi. Svaka čast i navijačima Partizana, bilo je veličanstveno, ako može da se takva jedna stvar nazove veličanstveno, ali eto. Nećemo puno ali eto, pretpostavljam da imate potrebu, kažete jednu, dve rečenice, pa da nastavimo sa... Jeste poznavali? Fićo, si poznavao deki? Jesam, imao sam tu čast da se upoznamo, ali evo, kao što je pokojni deki i sam rekao, a mislim da to slika vjerojatno cilj, da kažemo, svih nas. Rekao je, ja sam izabrao da živim i čovjek je živeo. I vidjeli smo da sve to ima svoju cenu. Naravno, nije sve u sportu, u ugovorima, u tim novčanim sredstvima koje definitivno vam omogućavaju neki lakši život, ali kao što je Dejan rekao i slava mu, on je odabrao da živi. Nažalost, nije živeo onoliko koliko smo svi to mislili i koliko je on verovao, ali eto, sve ove brojke govore o tome i ova večerašnja utakmica. Meni je samo krivo što baš kad se desilo, nisu ovo momenti za podeli što je na mediji nije pomenuo njegovu najveću želju, to je si činjenica, to je igra za Partizan. I kao što svi znamo, i nosio je Partizan u srcu. Kad se sve ovo desilo, mi se ipak nađemo u momenta da se delimo. On je veličina koja, kao što ste i u priligu napomenuli, čovjek sa najvećim osmehom, tako i otišao i mislim da tako treba i da ga pamtimo. Ja sam ga upoznao Pioniru danas, što smo tamo trenirali, Zimonjić i ja, tako da imao sam tu čast, stvarno predivan čovjek, i onda nekoliko puta sjećam se na nekim aerodromima da smo se susretali kao i svi sportisti, to je mjesto uvijek gdje se nekako ukrštamo, tako da predivan čovjek i neko koga ne možete da ne obožavate prvog trenutka kada je upoznati. On je toliko bio i plemenit, toliko ima jednu široku veliku dušu i mislim da i kad je igrao, on je to svojim karakterom pokazio, nekako je ono i respektovao i protivnike. Bio je snažan, bio je jak, a nekako je bio ono baš ono što bi se reklo plemenit, eto, neverovatno nešto. On je bio jedan ogroman čovjek, velika ličnost, s druge strane i toliko nežan, i evo šta vam govori zapravo svemu, da je on sve žrtvovao zarad svoje porodice, da dobro žive, da im bude lepo, i to je samo
eto, još jedan u nizu dokaza da i ti, nazovi, surovi profesionalci ipak imaju dušu i da su veliki ljudi. Mnogo njih je pokazalo to i u ovoj sadašnjih sportista, samo da nam požive ti isti sportisti, ali moram se složim sa tobom, Fićo, ovo sa ekipom sa RTS-a, moram da ih prozovem. Znaš, stvarno nisu spomenuli Partizan, a on slika u, znaš, zaboli. To smo svi. Znaš, ne daj Bože da je bilo suprotno. A druga stvar, onaj, druga vest, kada su aktualnog trenera Crvene zvezde stavili iza. Da, Vladana, da. To su, vidi, ja... Ko to radi? Ja sam hiljadu puta imao, evo, kad si ti to pomenuo, nisam ni teo da pominjem. Ja sam teo da pomenuo. Dobro, hiljadu puta sam imao problem, pogotovo sa sportskom redakcijom RTS-a. I znaš koliko sam puta krenuo nešto da pišem, da ga iskomentarišem na Instagramu, ranije još, ne za ovo, ali onda kažem, ajde, neću, kolege su, nije u redu, nije, ali sportska redakcija RTS-a je... je sportska redakcija RTS-a i da se tu... Mislim da je greška, ne verujem, znaš, stvarno, ali baš je velika greška. Ovo barem sa Vladanom, a ovo je namjerno. Na ovom nivou stvarno svesti ne verujem u takve greške. Samo kažem da nije moment za podele. Napustio nas je pre svega otac, a posle i sve ostalo, jedna takva sportska veličina da stvarno više te stvari govore u njima u prilog nego sama ovaj... Dejana Milojevića ćemo se sećati sigurno dugo. Divna osoba, kao što smo rekli, ali evo, i ono što Pop i ja propagiram u ovoj emisiji je, mislim, sve ono što ima veze sa pravim sportistima kakav je bio Dejan, pa ćemo i nastaviti. I sad kad smo kod grešaka, ajde da sad se dovatimo prvo onog bezgrešnog. Barem tako izgleda. Je moguće ovo sve što se dešava i dalje, i ovakva prva nedelja, i ovakva ovo dizanje? Sad si me setio na taj jedan događaj, kad su mi Amerikanci pitali, to je bio neki, ne znam, valjda je tako u tom trenutku bilo, i igrači su obično izlazili u onaj deo, koridor tamo na stadion, tad sam bio sa Novakom i on imao neke slušalice i kao neku muziku je slušao, i onda oni mene... Naravno, jer više nisam znali šta da pitaju njemu, su mi pitali baš to ovo što ti kažeš, da li je moguće, pa sam im podsjetio tako na divne naše pevače i pesme i tako dalje. I onda su mi postavili to pitanje šta to Novak sluša, i onda sam ja bez veze u slučajnici uzora koja da vidim baš šta je sve imao, nešto ono od Džera Madonovsku pa do Tome Zdrakovića i do svih ostalih, znaš, Miroslav Ilića i tako dalje, znaš, ono, no on je slušao muziku, tako da, eto, sad se me s njima podsjetio. Da, verovatno su ti neki posebni, Fić je to sigurno isto dobro zna, neki posebni motivi koje naši igrači imaju i tako dalje, gde to meni se čini od tih svih ostalih, ono što se kaže, zemalje i tako dalje, daleko jači, gde se mi nekako jače motivišemo. Imamo taj jedan pozitivan predznak ogromne ljubavi prema svoje zemlji, prema našim navijačima, našem narodu, svima. Zašto vi ne igrate fudbal? Da. Pa dobro, iskreno, nekako ono, svaka čast je fudbalerima, ja mislim da i njima je ogromna konkurencija i tako dalje, i da nije to zaista lako. I oni svom snagom pokušavaju, ali napraviti tu harmoniju do kraja, ono, i tima i svega, nije to zaista lako. Mislim, ima mnogo, ono, poštapalice, što bi se reklo, mnogo tu ima efekata i slučajeva i ne znam ja čega, šta sve treba da se uradi da bi se napravila harmonija u timu. To zaista nije lako, a onda kad ovi majstori, vaterpolisti naprave te kontinuirane rezultate, onda svi mi to nekako iz drugih sportova i svi mi navijači smatramo da je to nekako logično, to tako treba. Jedno pitanje još samo, pa da pitamo Fiću malo o vaterpolu. Kako ti izgleda prva nedelja i Nole, ovo što si gledao? Znaš što, ja sam svake godine, malo te ne sam postao dosta na sebi kada me novinari pitaju ono ko za prvu nedelju, ja kažem, najvažnije za igrače prve nedelje se što brže sklone sa terena, da bi uštedili energiju, znaš, za drugu nedelju govorim ovim, jer je favoritim. Tako da ono, i sa svake godine je moja ista priča, međutim, ovog se sve brže i brže sklanja sa terena, sad ove krompire koje je podelio i ostalo, to je stvarno ono, sve ostavio ono u šoku, je, mislim, neverovatno je, s obzirom na to da je imao tu jednu povredu, opet s druge strane taj virus koji ga je negdje polusavladao i tako dalje, neverovatno se brzo oporavio, i kako je odmislila ta prva nedelja, ovo sad je stigao do kraja, sve nekako, sve živi bolje, raspoloženi, i taj intervju koji daje na kraju, vidimo tu puno energije, snage i svega, mislim,
šta on radi, neki način, kako se resetuje sve ostalo, ne znam, ja imam mnogo svojih priča, naravno, ali on nekako sve to širi, usavršava i sve bolji i sve jači, tako da s te strane zaista svakom učasta. Ali suština jeste ta, mislim, što manje energije potrošiti, jer taj, da kažem, kvalifikacijni deo da dođeš do druge nedelje, do ovih pravih favorita, to je to. Čini mi se da su svi, sem Zvereva, možda danas malo energije potrošili i da će druga nedelja da bude paklena i zanimljiva, ali dobro, stićemo dotle. A, Pope? Pa, ja sam jednu i drugu ruku pomazio, mora kažem. Mnogo golova, mnogo radosti. Moram kažem sad, kad smo kod pesama, da li vi kao vaterpolo, vidi, kogod pratim, pardon, još od Igora Milanovića, ono, u poslednjoj sekundi, da li si Italijanima ili, nemam pojma, konstantno nešto, da Kijesavića sam upoznao, naš i kao Milina. Jebre, Milina. E sad, da li ste imali vi neki taj tu nešto to, da li ste slušali nešto, vas je palilo, ono, Crni cerak, ne znam, šalim se. Ne, ima uvijek ekipa, da kažemo, momaka u ekipi koji su zaduženi za muziku. Znači, DJing. Da. Ćule to bio u svoje vreme, posle kad je otišao, onda smo mi to nešto, onako, nevešto pokušavali, ali uvijek smo imali neku svoju prostoriju koja nam je još Deki Savić, od kada je došao na mesto selektora, obezbedio, da ne kažem, omogućio, ali to je bilo u stvari soba Fizija, koju smo mi pretvorili u neku našu kafanu i gde smo tu, u stvari, to je bilo mesto okupljanje, gde smo slušali muziku, družili se, ko imao da se masira, neko više, neko manje, ali uglavnom tu je bilo neko druženje i naravno muzika je bila upaljena, pošto smo nosili te zvučnike. Narodna ili zabavna, to je sad. Ili je bilo sve? Bilo je svašta. Ćule je zanimljiv lik od njega, može svašta se... Miloš Ćuk. A, Ćuk, aha. Da, Miloš Ćuk, on je bio, od samog starta je bio, da kažemo, DJ i imao je zanimljiv repertoar. Da, danas kad mi nešto, kad mi zafali ovako, nemam maštu i zafali mi neki dobar zvuk, ja ga zamolim da mi prosledi koju playlistu i to je stvarno nevjerovatno. Tako da, Dizel nas je od, kako se zove, indie muzike, tehna i do narodne muzike, ali to su bili prelazi i to pred utakmicu budu prelazi onako poprilično oštri. Tako da... Borbeni. Izgleda da je znao da... Onda sad moram vidjeti, ovo mi se nadovezuje onda da pitam ovako, izgleda da ova trenutna reprezentacija nema dobrog DJ-a. Da. Ili grešim? Nije. Ova reprezentacija ima svašta, ima toliko potencijala, ima toliko individualaca koji su najbolji u svojim, da kažemo, rolama i po klubovima i među najboljima u Evropi, ali još uvek to nije, mislim, treba onako stvari nazvati svojim imenom, još uvek to nije, ne izgleda onako kako bi trebalo. To smo videli sada u Zagrebu, to smo videli i prošle godine, oni su zaista dobili Italijane u četvrtfinalu prošle godine na svetskom prvenstvu u Japanu, ali u polufinalu nisu uspeli, pre svega nisu uspeli da dođu do svoje igre proti Grka. Ovo sad što smo vidjeli, praktično jedina utakmica prava koju smo imali priliku da uživamo jeste proti Francuza. Ovo proti Mađara, nije to izgledalo onako kako bi trebalo. Ja verujem i dalje ove momke i sigurno sam, kažem, kvaliteta ne da ima, nego zaista ovo može da bude i trofejna generacija. Pitanje je samo koliko oni veruju u sebe i u ovaj uspeh. Za ovo što smo, ne mi, nego što bilo ko sportista poznaja to, Bogdan sigurno može da posvedoči, treba verovati ovo i treba živjeti ovo svakog dana, nekoliko godina, da bi eventualno došli u priliku da se borite za visoki plasman, za medalje i da osvojite, Bože zdravlje. Viću, ja nisam znao, Žini, Milan, sam da pitam nešto, kada već pričamo, ja nisam znao za to pravilo da ono ako ti ispadne lopta tu kao da si šutirao peterac, to je to, da? To se nije desilo, ja ne pamtim to, Milan, ti pamtiš to. Ja isto nisam znao, ali pravio sam znao. Stvarno, ja kad sam vidio ono, je rekao, šta sad ljudi daju, vratite... Nas uvijek treneri učili, kad su bili mali... Jel vi uhvatite loptu u vodu, pa držiš loptu kao ajnce, kao... Ali, naravno, te stvari su sastavni deo sporta. Uglavnom se ove stvari nisu dešavali, to je jednostavno
Mislim da je mi tu daleko od toga da smo mi tu izgubili utakmicu. Mi smo trebali tu utakmicu da prelomimo mnogo ranije. Da. Ja sam igrom slučaja bio u Zagrebu pa sam gledao i to je onako delovalo sve sad ćemo, ali nikako taj moment se nije desio. Ovo je ovakva emisija gde Pop i ja smo pitamo sve ono kako jeste, vrlo smo kritički nastrojeni kad treba, vrlo hvalimo isto kad treba i sad ja tebe razumem, ali evo ja ću postaviti neka pitanja. Mađari su igrali bez 6-7 igrača, čuvaju ekipu. 8. Koliko? 8. Mađari su igrali bez 8 igrača, čuvaju ekipu za olimpijske igre. I mi smo se s takvom Mađarskom mučili. Sad si malo pre rekao, to su igrači svi koji su u svojim klubovima vodeći. Pomenuo si prošlo evropsko prvenstvo, mislim da je ovo već treće ili četvrto takmičenje koje mi igramo, ova reprezentacija, i nema medalje. Mislim da si malo blag. Ili smo mi kao navijači mnogo... Ili smo mi razmaženi kao vaterpolo navijači. Ja nisam blag, ja mislim samo da sam u ovom trenutku realan. Naravno da su neka pitanja isto upućena i prema Savezu. Nije sve to kao što i nismo, kada smo počinjali da igramo i da osvajamo sa ovom generacijom u kojoj sam ja bio deo, nismo ovo počinjali od juče, nego, da kažemo, neki sistem nas je doveo do toga da jednostavno dođemo i da budemo u mogućnosti da osvojimo, da putujemo kako treba, imali smo savršene uslove i tako dalje. Izvini, je li ima sad tog sistema po tebi? Pa ja mislim da postoji samo ideja i svest kako bi to trebalo da izgleda, a da to u praksi definitivno nije tako. Sama činjenica je, recimo, ja sam malo dosadan, ali to je činjenica koja nas sve... Nažalost, to pominje da nešto nije dobro u vaterpolu, to je da Banjica od jula meseca nije u funkciji i da očigledno nikome to, pošto je grad zadužen za funkcionisanje, to je opština Voždovac, da nikome to nije u malom mozgu, da to treba da se, da neka deca treniraju, i to ne neka, nego 200 i nešto dece je tamo treniralo, a kao što smo napomenuli da bez, recimo, jakog Partizana i Zvezde, nema jakog sporta, u vaterpolu je sigurno činjenica i fakat, pokazalo se već godinama unazad da bez jakog Partizana nema i jake reprezentacije, a trenutno nema ni bazena na kome Partizan može da trenira. Tako da momci treniraju uglavnom u Kragujevcu, dođu ovde, naravno Kragujevac ima savršene uslove i stvarno selektor Stevanović se okreće tamo gde imaju praktično sigurne termine. 11. april ima, evo mogu lično da posvedočim od kad sam došao tamo, savršene termine i uslove za trening i teretanu i sve na jednom mestu, ali jednostavno to zbog nekih stvari unutrašnjih jednostavno nije moguće da se ostvari. I tako, kad, da kažemo, neki lični interesi prevaziđu ovaj, da kažemo, viši interes, onda jednostavno igrači su ti koji verovatno najviše ispaštaju i dešavaju se, kažem, posle nekoliko godina dešavaju se ovakve stvari. Možda na Banjici nema vode? Na Banjici ne, ali to je, vama je smešno, ali da vidite Banjicu, na Banjici stvarno nema vode. Oni su ispraznili bazen u mesecu i... Čisto da. To moramo na reklame. Filipe, izvini, vraćamo se vrlo brzo, izvinite, ali... Ono što je dobro kod nas, vrlo su kratke reklame, pa nastavljamo odmah. A puno si mi sada šlagvorata dao. Evo nas nazad, Bogdan i Fića, pričamo. E sad, Boki, spomenuli smo prvu nedelju. I mogu ja da kažem, znači navijam i sve snage, žao mi je Kecmanovića što je naišao na Alcaraza, ali mislim da je Alcaraz jako raspoložen ili da igra. I sad, kad pogledam Alcaraza, kad pogledam, kako se zove... Iza sebe. Italijan, kako se zove, bre? Sad trenutno u najboljoj formi, što je pobedio Noleta, vidi kako mi stane mozak. Sinera. Kad pogledam Sinera, ovo pa ajde da uzmemo i
Medvedeva, Rubljeva. Znaš da mislim da ove godine teško. Šta bre? Može da osvoji nole. Šta pričaš? Ne, ne, evo, to je moje mišljenje. Da. Navija mi sve snage. Ali mislim da... Hm? Pa znaš što ti kažem... Je ovako ko Pop razmišljaš isto ili... Ne, ne razmišljam kao Pop, nego ovo ću ti kažem sa druge strane. Mislim, vidi, ne možeš od mene dugo da očekuješ nego da sam apsolutni optimista što se tiče Novaka i ono... bolesni navijaš za njega. Mislim, jednostavno, to mi je u prirodi, znaš. Zato smo zato i toliko godina proveli zajedno, otko znam. Ali, s druge strane, moram da ti kažem da sve tačno što govoriš, da ovi jesu momci sve jači, da je prošle sezone dva puta Sineš dobio Novaka i tako dalje, i da je Alcaraz, da kažem, u stravičnoj formi, fizičkoj, svi smo ga vidjeli sada kao zver. Ne, ne, kao zver, danas protiv Kecmanovića kao zver. Nego hoću ti kažem da određenim trenucima, kako bi ti to rekao, Novak definitivno se pretvori u zver i on njih tako spakuje da ti to ono ništa ne jasno o čemu se radi. Zapravo, taj čitav njihov performans koji oni daju jedan protiv drugoga, apsolutno nikakve veze nema sa time dok se Novak tu ne pojavi. Ja znam masu igrača koji su meni dolazili kad sam ih ja zvao da sparingu s Novakom za grevanje mečevi, koje kakvi, svašta šta se sve dešavalo godinama i godinama. Novakova lopta je drugačija, shvataš mi. Jednostavno, njihova psiha je drugačija pa drugačijem opterećenju, ili ti izlaziš nekim koji uzete te 24 titule i koji 400 kusur nedelja vlada i koji sve i tako dalje i tako dalje. Pa čak vidio si da neki, hajde kažem, igrači, a u negativnom kontestu protivnici Novakovi i medijski, kao Kirgios, da su si oni istopili i na kraju rekli, znaš šta, ipak sam shvatio ko je zapravo Novak, znaš. Jer Novak definitivno jeste zver, Fića to zna, znaš, znači u nekim segmentima treninga, kada ti vidiš nekoga, da recimo trenira sati 15, sati 20 minuta, ali da ne napravi ni jednu jedinu grešku. Ti dođeš i vidiš se. Znam da si Fiću koji je došao na trening, on je bio najbolji na svetu i tako dalje i svaki ti čas za Fiću. Ali znaš, imati fokus, koncentraciju i motiv da ti na treningu, da su ti drugari, da ti je nešto, ne razumeš me, ono, da ne napraviš ni jednu grešku. Ti počinješ da se zabrinjavaš za super kvalitet tog čoveka. Mislim, izvini, od čega si, šta si tu dešao? Znači, ja sam tu doživio na olimpijskim igrama kad su momci se pojavili da treniraju na travi. U Londonu, jel? U Londonu, gdje je trava već korišćena za Wimbledon, pa posle toga, znaš ti koji su to oskoci, koja je to podloga, koja nije ličila, ni nešto, nemoj ti opiš. Pazi, prvi trening Novak dolazi, to je sati 15, sati 20 minuta, pritom ja sam namjerno pustio publiku da uđe na stadion da bi im stvorio ono atmosferu, u Englezi su tamo stajali jadni svi, ono kao da gledaju, pa ovi kao zabranjuju, ja kažem, pustite ih, da bi smo imali tu vrstu buke i svega, da se ono malo naviknu na taj ambijent i tako dalje. Ne mogu ti opišem, za 3 sekunde se sve to napunilo. Znači, u tom jednom, nazovi nesavršenom ambijentu, maloj buke, tu se publike kreće, škrocaju, slikaju, pričaju, oduševljavaju se, reaguju, šta već i tako dalje. Hoću ti kažem da Novak definitivno u tome, ono što on ima, kad pričamo o njemu, o njegove igre, možeš da kažeš dosta nekih nedostataka koji su tu, može još da razvije ovu vrstu igre i tako dalje. Međutim, on kad uđe u taj fokus, on je jednostavno nepogrešiv, shvataš mi. I u tom segmentu, jer ja to znam o Novaku, ja i dalje takav jedan segment te jedne stabilnosti, kontinuiteta, kvaliteta, ja ne vidim kod Sinera i ne vidim to kod Alcaraza. Zaista ih respektujem i poštujem. Ja znam da trebaju da dođu nove generacije. Oni su sjajni igrači, sjajni momci i maksimalan respekt za njih. Ali ovaj naš je takva zver da je to apsolutno neobjašnjivo. Ja razgovorim sa drugima, kao što je Fić iz vaterpola, svi, ali svi ljudi su s njim oduševljeni koliko taj čovjek može u kojim trenucima iz totalnog pepela onom je da se podigne gore i da nađe neku energiju koja je nevjerovatna. E, iz tih razloga ti kažem da za mene je jednostavno i dalje u toj ludačkoj formi, u tom nevjerovatnom motivu i svemu i tako dalje. Pa zamisli koliko godina je to i mečeva i svega, on je i dalje, kako bih ti rekao, ono, nadahnut, on je i dalje, znaš, kao da komponuje svoju prvu pesmu, svoj prvi hit. Znaš, a to je nešto što je izuzetno, ne znam. Ovo sve što Nove radi, to je nevjerovatno. Ja sam rekao, još i na kraju prošle godine, pa čak i u misiji kad smo ti ja zajedno bili kod Boška, ja sam rekao, treba da se donese pravilo. Znači, Nole igra finale i to se zna, ovi ostali igraju za drugog finalistu, zato što Nole eventualno može da izgubi u finalu, eventualno. Ja i ovo sad kad sam rekao, mislim da će to da se desi u finalu, da pre finala ne može da ga dobije niko kogod se sretne sa njim. Znači, jednostavno to, da ne maltretiraju čovjeka.
nemoj da dođeš ovaj, budiš dve nedelje, dođi ovaj tri dana pred finale. Zato što je neverovatno. I to je stvarno jedan fenomen koji, mislim, retko kad se u sportu. Čak ja mislim, evo, zaista mi, ja mislim, Nole kad ode, na način da ode neporažen. To bi bilo idealno. Ali ne, ali to će stvarno biti problem za tenis. Misliš da on ode iz tenisa sa mesta broj 1? Tako je. Mislim da će to stvarno biti problem za tenis. Mislim da budućnost tenisa, jer onda i ovi igrači će imati taj neki kompleks. Mi smo taj prvi koji dođe sljedeći pa krene da osvaja, ali on će kaži da, ali ja sad osvajam zato što je ovaj rekao neću više da igram. Ili, a ne zato što smo ga prevazišli. Znaš, malo mi je to... Šta te vaš briga, bre, neka i treba ta nek se muča, bre. Ma ne, dobro, gledamo odavde. Amerikanci, Australijanci, svi će se palaju. Samo ti kažem jednu stvar. U čemu je rečimo različno tih drugih šampiona, govorim ti o tenisu i Novaka. Pre puno godina, kad je bio negde stotije na svetu, Zimović i ja smo bili na večeri sa Rogerom Federerom. Okej, to je bilo na turniru u Lyonu i toga se seća, Ziki se toga seća isto. On je nama sa oduševljenjem, on je ušao u sto na svetu, sa oduševljenjem pričao kako se vratio njegov grad Bazel, kako je ušao u halu, dvoranu, gde se igrao hokej, kako ga je taj njegov tim i navijači, svi su ga pozdravili, ono, oduševljen, sad je bio ono kao, joo, koliko je. Vidjelo se da ono, kako ti, ja sam tada iskomentarisao to Ziki, joj rekao sam ono šta, voli slavu. Ovi će da gura daleko nekako ono, znaš, sad je ono, znaš, jednostavno mu se sve to dopada, znaš, da bude zvezda, da bude sve i tako dalje. Međutim, koja je razlika između, to sam primetio i kod Novaka, kasnijih godina, međutim, koja je razlika između Novaka, recimo, i Federera? I zašto ja mislim da se Federer potrošio? Zato što Federer nije mogao da podnese da drugi budu slični ili u nekom trenutku bolji od njega i tako dalje. Loš čovjek. Novak to može. Novak u publika kada žviždi nešto i tako dalje. Federer je tražio zaštitu i opravdanje u svemu tome, ono štitite me i tako dalje. Novak nikada nije kukao, on se s njima suoči, Novak se s njima psuje. Znači, ne interesuje, on će se svima da se pobije na stadion i tako dalje. Znaš, kako ti kažem, Novak ima tu osobinu da ogromnu količinu energije koristi za te side efekte, razumeš, sve ono što mu se dešava, on to sve namešta kako treba. On u devizku reprezentaciju, on svima daje energiju, on je neverovatan generator. Što ti kažem, da kod ovih igrača ja to ne vidim, ne vidim tu vrstu, količinu energije koju oni u određenom trenutku mogu da izbace ono što radi Novak. Veruj mi. Znači, znaš šta, znači bio sam oduševljen i sa Michael Jordan, evo gledam sad i Jokića našeg i sve tu stoje Fiće koji igrao fenomenalne utakmice, njegova boža, on je stvarno bio ogroman šampion u šampionskom timu. To nije lako, znaš, izneti sve. Ali hoću ti kažem, u tokom kontinuitetu, u individualnom sportu, je Peko Fića dobio, on će sam to govoriti, tu energiju od saigrača i od svega i tako dalje, nekako ti tu malo onako podmetneš rame nešto. Se zamisli ono, Fića sam u bazenu, ono kao idemo sve, znaš, to su totalno druge percepcije, to su totalno drugi momenti. Drugi mentalni sklop. Totalno drugi, znaš, tako da to što je Novak uradio, eto, ovi šampioni veliki će to porediti i govoriti, ja bih volio i Fića, čujemo o tome, ali to je nešto stvarno jedinstveno, neverovatno. Mislim, on je nivo kao u nauci kada pričaš o Nikoli Tesla, znaš, ono, izvini, kako si ovo izmislio, dakle ti palo na pamet, kojim ti to sad kao... Čovečanstvo nije znalo za to, ti si sad to donio tu. Kako? Slučajno, verovatno. Moram da kažem, ja se ne razumijem toliko u tenis, volim gledam, više volim vaterpolo, košarku, futbol, taj sam fazom, rukomet, odvojka. Pa ja isto. Ali za Federera, ne moram, ja sam ga samo vidio, vidio sam dva njegove intervjua, ja sam znao da je loš čovjek i sve ovo si mi sad ti potvrdio, tako da, mnogo mi je drago što je propao. Mi nismo, Novak, iskreno vidio ovo, znači nikada, ne, ja ne kažem da je loš čovjek, ne mislim da je loš čovjek, ali loša faca, nije mi taj, znaš, nema tu energiju. Ali moram da ti kažem jednu stvar, ovo što je radio Fiće malo prije, to su osobine velike šampiona, znaš, Novak nikada nije jednu jedinu reč lošu izgovorio o Federeru, verujem, znači nije on da čekali Rafu Nadala u Benidormu da dođe na večer. I svi mi, evo opišem šta smo svi izgovorili, misli, znači to ne bi mogo pas sa maslom da pojede onako, debre, ovi ste vi, pa se to... Milan bi isto bio, ma nemojte, ljudi kasni prema. Znači mi gledamo Novaka i poslije toga komentarišem, o, reč, progovorio nije. Mislim, da mi razumije, hoću ti kažem, on ima tu neku vrstu, on je ko patrijarh Pavle, znači, hoću ti kažem, on ima tu jednu vrstu neverovatne plemenitosti u sebi, nekog duha, nečega koji je neverovatan, eto, ne znam šta da mu kažem. Nole je u Parizu i to mu je jedino što mu je ostalo i pretpostavljam da će za to da se sprema posebno, je li tako? Kad kažem Pariz, mislim na olimpijske igre. Pa znaš, on se šteluje 4 godine za to, tako da... Da, e. I stvarno mu samo još to fali, mislim da će onda biti, mada i sad je već, ali... Zašto pominjem to? Zato što, je li moguće, Fiću, evo, mnogi ljudi ne znaju, Pop ni ja to nismo dali dok nam nisi objasnio, verovatno će sad iznenaditi, da može da se desi da mi
vaterpolo nemamo u Parizu na olimpijskim igrama. Znači, vaterpolo nam je uvijek bila jedna sigurna medalja, ono kad projektujemo... Svetla tačka. Da, samo da budemo precizni. Ja nisam rekao da možda nećemo imati. Ne, nisi ti to rekao. Ja sam samo rekao da. Da smo doveli sebe, nažalost, u, mislim, splet okolnosti, događaja, svih ovih prvenstva koje zaista su ponajteže za igrače da podnesu. Imali su evropsko prvenstvo do juče, došli kući, promijenili stvari, evo sad su u Kragujevcu treniraju i za 7-8 dana kreću put Dohi. Tako da doveli smo sebe u situaciju, kažem, ne oni, nego svi mi, jer smatram da svako od nas ima malo neku odgovornost, čak i mi stariji koji smo izašli iz te ekipe, što možda nismo dovoljno pričali, komunicirali sa mlađom generacijom ili nismo na pravi način doprali do njih, ali smo doveli do sebe do situacije da trenutno još uvijek nismo plasirani. Ja mislim da je nemoguće da se ne plasiramo, jer stvarno, kao što sam napomenuo na početku, verujem ove momke, ali moja vera u te momke ne igra u bazenu i to što sigurno i nacije, svi što veruju u njih, to može da im bude jedan postrek i treba da bude jedan postrek, ali oni su ti koji nastupaju, koji predstavljaju Srbiju i pre svega sami sebe u bazenu, tako da ono što budu pokazali, ja sam siguran da će pokazati se u najboljem svetlu u Dohi i da ćemo ući u četvrtfinale, jer nas to četvrtfinale u nekoj teoriji postoji to kao deveto mesto, ako se neke stvari poklope, ali... Četvrtfinale nas vodi u Pariz. Četvrtfinale nas vodi u Pariz. Koja nam je grupa sad u Dohi? Pa ako sam dobro, mislim ako sam dobro, Japan, Crna Gora i Amerika, mislim da tim rasporedom ide. I tri idu dalje, da tako? I prva plasirana ekipa ide direktno u četvrtfinale, a druga i treća razigravaju osminu finala, drugi se spaja sa trećom, treći sa drugom. Tako da, u zavisnosti nam od poslana. Ne znamo sad baš situaciju trenutno sa drugim reprezentacijama, ti to bolje znaš, pa bi volio to nam objasniš. Kakve su nam šanse onda da budemo prvi u grupi i da smo na olimpijskim igrama? Pored Amerikanaca i Crnogoraca. Pa sasvim realne, s obzirom da mi protiv Amerikanaca imamo izuzetno, ako izuzmemo onaj Peking 2008. ali mislim da nikad nismo izgubili od njih. I ja sam siguran da će se taj trend i nastaviti. Crna Gora, znamo u kakvom raspoloženju dočekaju utakmice sa nama. Mogu to da, izvini, da se nadovežem, molim te. To je meni neobjašnjivo. Ne znam da ste gledali rukomet. Crnoj Gori, naravno, apsolutno, razni su komentari bili, što ona ništa im ne znači, apsolutno sam protiv toga. Izađeš, igraš, to puštanje, to su ali, da im je toliko stalo da posle daju onakve izjave kao da su osvojili svetsko prvenstvo, to mi je, evo, i sad ti kažeš i u vaterpolu posebno, i u fudbalu isto. Njima da je trebalo, mi bi igrali sa 50% snage, o tome se radi. Mi smo krivi, mi smo budale, veruj mi. Ne, ali zašto imaju takav, baš protiv nas, čak mislim i veći motiv nego Hrvati? Pa dobro, ne bi sad to sve na nacije. Ne, uopšte ne stavljam u tu konotaciju, nego samo kažem zašto. Iskreno, s moje tačke gledišta, najteže utakmice, ali zaista tako je, iz iskustva, najteže utakmice karijere sam imao protiv selekcije Crne Gore. Zbog njihovog motiva. I u mentalnoj pripremi, psihološkoj i naravno fizički, koliko su iziskivale snage i strpljenja, da jednostavno vi morate s njima da igrate 101% spreme da biste uopšte bili u prilici da ih dobijete. Jer oni su, jednostavno, njima je to utakmica biti ili ne biti. Nama je utakmica, da kažemo, u tom trenutku najbitnija. Kad se to završi, ide sljedeća. Pre toga ni ne razmišljamo o toj utakmici, a u celoj to je... Tako da, eto, njime isto znači, zato što ni Crna Gora se nije prisila na olimpijadu, tako da biće jako zanimljivo, ali ja mislim da ukoliko, kažem, sa Japanom otvorimo kako treba svetsko prvenstvo, da posle toga zaista sa nekom dozom optimizma treba da uđemo, ali i bez obrazluka, jer mi nemamo više šta da izgubimo. Mi ovdje igramo svaku utakmicu
kao da je poslednja ovoj generaciji. Tako treba, tako bi se ja, eto, postavio. Evo, ja te slušam pažljivo, upijam s toga, znaš, kao da ću ja da igram. Mislim, udavio bi, sigurno. Ali, malo pre si rekao, možda niste vi stariji porazgovarali s ovim momcima, da li imate nameru sad to da im prenesete nešto, da im objasnite, da nešto dođe do njih. Znaš, ono, glavno, filmovima, oni se bodre da odu tamo i, mislim, film, pobede. To ti znaš, ti si glumac. Znaš, da li možete nešto da ih pogurate, neko majmo, bre, burazeri, macolama na kraju kraju? Evo, upravo kao što ste napomenuli, Pope, ja, Milan je glumac. Za Sidraš. Evo, oni ti kaže film, tako da ti kažeš da bi se udavio, mislim, ne mora. Znači, ako si Sidraš, da ideš kod Sidra dole, nego... Umem da plivam, da, i da tonem, to je neverovatno. Danas kakvih ljudi ima koji igraju, sve može. Ali mi to ne možemo da glumimo, naravno, ako nas bilo ko pita da damo svoje mišljenje, da porazgovaramo, mi smo uvek tu. I jesmo pričali, kažem, nisu ovo situacije koje su se desile juče, ovo je nešto što, da kažem, eto, traje već 2-3 godine. Ja sam, kažem, samo mislim da je pitanje momenta kada će oni iz sebe da izvuku maksimum i kada će se valorizovati njihov individualni kvalitet i timski, koji je evidentan. Samo, kažem, bitno je samo ono što pokaže tu bazenu, kao što, evo, pričamo malo pre, Bogdan je pričao o Novaku. Najbitnije je to sad što ste vi najveći svih vremena i što ste 400 nedelja najbolji i što stvarno prkosi svim zakonima, verovatno i fiziologiji i svega, ali bitno je ono što pokažeš na terenu. Slažem. Koja god je to podloga, čovek izađe, objasni sve, zdravo doviđenja. I to posle, ne znam, 4,5 sata, znaš, skoro sam gledao, koliko je igrao s onim Rusom, Australijancem, onim, mali što se napalio da hoće, drugo kolo. Smatram da je Novakov najveća, aj sad, ja dolazim iz drugog sporta, ali i, kažem, opet dolazim iz kolektivnog sporta, ali ono što mogu da vidim jeste da njegova mentalna snaga je ta koja melje sve njih, čak i kada nije bolji, a mnogo puta nije bio bolji od određenih protivnika, on je uvijek mentalno bio superiorniji i ta njegova mentalna snaga, psiha je i naravno vera. I sad kad kažem vera, ne pričam samo o veri, nego govorim ošto je vera u sebe, koliko veruje u uspeh i u svoje, da kažemo, limite i svaki put on te limite pomera stepenik po stepenik, tako da, eto, to je nešto što verovatno svedoči njegove. Tako da isto ovi momci moraju da veruju u sebe i treba samo to, jer ništa im drugo više ne preostaje. Ne mogu oni da veruju ni u Fiću, ni u Prleta, ni u ove što im kažu. Oni moraju da pre svega veruju u sebe i da to u što veruju da pokažu onda kada treba da pokažu. Ne na treningu, ne ovamo, nego na utakmici. I za kraj, mogu li Japanci da iznenate? Posle Crne Gore... Sada sve pomalo vratimo zbi. Ne, ali posle Crne Gore, ne, mislim da ne mogu, pogotovo nemaju oni više tu generaciju, ali ja se sjećam da posle Crne Gore, tamo su Japanci par puta, bukvalno u Riju smo mogli da se vratimo kući, kako je krenula utakmica. Da, to je bila utakmica. Ja nisam znao da Japanci plivaju, ja sam mislio oni samo, znaš, tu umore u vanja. Pa ja mislim da Japanci samo i plivaju. Zemlja na moru, kako da... Ne, pa brate, nikad ni, naš. Kao što nisam vidio nijednu crnu ekipu da je došla na, znaš, stvarno, ni u plivanju, ni ti. Boki, mogu sad ovako da te pitam jedno pitanje? Kao čoveka koji je u tenisu, koji živi u tenisa, kome je tenis život. Šta se dešava sa srpskim tenisom posle Noleta? Realno. Jo, dobro pitanje, mene, hvala ti. Vidi da ti kažem nešto, ja sam odradio jedan veliki deo posla, a to je da nakon te, da kažem, nevjerovatne priče i sa reprezentacijom i sa Novakom i sa Jankom i sa Zikim i sve te generacije, sam u 9. godini selektirao i iz Novog Pazara doveo Hamada Međedovića i radili smo bezmalo 8 godina. Hoću ti kažem, šta se dešava sa srpskim tenisom je zapravo su dve stvari o kojima je Fića malo i pričao, ali koje su, da kažem, ključ svega. Moraju postoje uz trenera, da kažem, ono, dva elementa koje su tu ključna o nama kao stvaraocima čitave priče i tako dalje. A to je nešto što praktično nestaje i nešto što ni nismo uspostavili. Ono što nismo uspostavili to je sportska ozbiljna infrastruktura. Toga i dalje nema, govorim o tenisu. A vidim i u drugim sportovima, tako je. I sa druge strane, entuzijazam. U ogromnoj meri se umešao novac
Ja sam bez ikakvih sestava, bilo čega, mnogo radio sati treninga sa mnogo igrača, bez ikakvih nadoknada i uvek sam bio taj koji sam to gurao kao najvažniju stvar, a pare ako dođu, dođu, kad dođu da dođu i tako dalje. Sad su se stvorile nove generacije trenera i ljudi koji su u sportu na neki drugi način umešana i politika i sve ostalo koja tu prožima to sve, da jednostavno ti neki drugi interesi koji su čak i da ih sve izmeriš opravdani, kao je, znate, to treba tako, sve u redu, ali jako će teško biti napraviti tu jednu atmosferu, taj sistem zadržati i te ljude sa entuzijazmom. Evo recimo ja sad nemam sledeću priču što tiče naših klinaca iz prostog razloga što sam zadnje 4 godine bio u Kini, selektirao njihovu decu i sad sam jednog malog Kineza koji ima 14 godina doveo ovde i tako dalje i sad tu radim i mnogo trenera nam odlazi na druge strane i tako dalje i tu je sad jedan, ovo je da kažem, veliki problem. Pa mislim, ja za sebe lično mogu da kažem, poprilično sam se umorio od onoga što se zove i čime se mi stalno bavimo sportu, to je ono prokleto finansiranje, prokleti novac, moraš nešto i tako dalje. Više jednostavno ja sam bio onako, ispijen sam do kraja i tako dalje. Tako da s te strane morate od nečega da živite i da radite. Svi igrači, vi imate dve opcije. Ovde, ne znam kako, sve to završiti. Ja sam to radio s mnogo igrača, sponzori, čuda odavde, Moljaka i Vuci na razne neke strane i opet, evo ga, Fića se skida. Vruća tema, Fića. A sa druge strane, ogromna količina, kažem, opet tog entuzijazma, energije, sve ostalo, ono, istrošiti se. Znaš, je li tenis isto zapravo koji svaki sport? Stalno te ogromne količine novca su ti potrebne da bi sve bilo u onom dovoljnom nivou kako treba uraditi da bi pratio te svetske trendove. Znaš, taj sistem se drugačije i sve se menja. Ne namećemo to Fića i ja. Nekada se taj vaterpolista proizveo za 10 nečega, a sad on košta 100 nečega. I to redom tako sve ide. I sad jedan put vi upadate u nešto što zapravo nema veze sa našim poslom. To je ekonomija. To je nešto što neko drugi treba da rešava, vi to nemate, ja ću vam dati samo jedan primer. Ja se pojavim u Kini gde ne da nema nikoga i ničega. Infrastruktura, evo bio sam ovo gde je Fića, znači jeli, bazeni i tako dalje, ljudi, taj Pudong koji je novi deo ovog Šangaja, gde je taj neki Ju Sports, to je jedna organizacija koja vodi taj sport u Šangaju s kojima se mi imamo ugovor i tako dalje. Mislim, imaju za skokove u vodu, znači za skokove u vodu, jel ne, 15.000 gledalaca zatvoreni stadion, 15.000 gledalaca otvoreni stadion. Kad ih ima toliko koliko ima. Pazi, ja ih pitam, oni imaju 6 takmičenja godišnje. Prosto ti dođe i kreneš na tenis, na trening, kažeš, ja ću ipak skačem u ovom. Pa ja sam, meni su prošetili, sad ti ne kažem koliko ima olimpijske bazene, meni su prošetili kod taj kompleks, ja sam ljudi sedeo, ali bukvalno, na tom stadionu zadnjem gde su me doveli, ono skoliko godi, ja sam plakao. Ja kažem, majko mila. Ja ne kažem ništa, ali meni je još kao sportisti i kao nekome koji je čitao život u sportu, više mi je tuga i dosadim da se, ne to, nego da kad se vratim u svoju zemlju, se žalim i da sam neko kao pljujem po svojoj zemlji, eto mi nemamo, to nije i tako dalje. Ono, borim se i dalje sa tim duhovima u svojoj glavi, ali definitivno su to dva elementa, znaš, koja... Vidi, za modern sport, ali znaš šta mene čudi, evo sad kad pričate... Imamo talente, hoću ti kažem, ima klinaca, ima svega, znaš. Bogdanu, priču vezanu za Kinu, to je definitivno jedna od zemalja koja ne samo kroz sport, nego i kroz sve ekonomiju i sve živo. Ljudi imaju strategiju, imaju dugovišću strategiju i ovo upravo što ste pomenuli na početku, to je pitanje bilo šta posle Novaka. To jeste pitanje izuzetno bitno, ne samo šta posle Novaka, nego šta posle nekog uspeha ide neki novi ciklus. Mora se pripreme nove generacije, a naravno, nove generacije mogu se pripreme same, mora neko da ih pripreme, mora neko. Kinezi su izuzetan primer, naravno u nekim sportovima, a sigurno skokovi vodu su jedan od njih, da ljudi imaju dugoročan plan, dugoročnu strategiju i oni su stalno unazad 10-15 godina radili na edukaciji. Dovodili su ljude poput Bogdana iz tenisa, dovodili su ljude sigurno najbolje koji su ih učili kako da plivaju, kako da prave zavesle. Pokojni Pero Porobić je bio selektor tamo kineske reprezentacije. Počeo je nešto što nažalost nije uspio da završi, ali ljudi su koji imaju plan i strategiju. Mi, mogu da kažem iz svog samo ličnog primjera, nismo imali strategiju šta posle ove generacije, jer sigurno smo postavili neku lesicu koja je bila, što bi rekao Novakov novinar, not too bad,
ali stvarno smo postavili jednu visoku lesicu i bilo je izuzetno bitno šta posle. Naravno, niko ne očekuje da će da se nastavi od sutradan ista priča, mislim, Srbija na vrhu vaterpola 10 godina, to nikome ne ide u prilog, pogotovo ne Evropi. Ali, okej, nismo napravili ništa, ajde makar da edukujemo, da kažemo, trener i to. Nismo uspeli ni to, donekle otišao je, ja to moram, mislim, meni je to onako promiče svuda, ali Dejan Savić je otišao kao najveći strateg, ja mislim, koji se u posljednjih, ajde... A što je otišao? Pa, otišao je, to možete njega da pitate, ali... Zbog čega je Dejan Savić pomišlja da ode iz reprezentacije iz Srbije i da ne ostane ovde, to je, mislim, pitanje svih pitanja, jer Deki Savić, njegovo znanje, iskustvo i naravno na kraju i strategije koje je imao do Pariza i do Los Angelesa bi sigurno pomogla svima nama danas da razumemo. Ako razumem, idu reklame, pa možemo da nastavimo posao, ali ako razumem, znači nije on sam hteo da ode kao, odlazi cijela jedna generacija pa si ja povoli, on je hteo da nastavi da bude. Deki je nastavio, mi smo ga molili, zato stvarno smo mislili da bi Deki trebao sa nama. Znači to je došlo do nekih kuršusa, jel? Ne mislim na to. Mislim samo na situaciju da Dejan, kao što je Bogdan pomenuo, danas ljudi rade za neki, da kažemo, ekonomski deo i uglavnom svi gledaju to kratkoročno, koliko će da ostvare nečega i tako dalje. Dejan se ostvarivao kroz, da kažemo, nas, kroz uspehe, kroz nešto što je stvarao i što je i rezultate koje je pravio. I on je to, pošto je imao plan i program i strategiju, on je to da nastavi. Deki je samo video, očigledno, u jednom trenutku da uz mnogo drugih problema to nije moguće i čovjek je otišao. Sve mi je jasno, što ćete kažeš? I jasno skupno. Kratke reklame, vraćamo se. Nešto razmišljam, slušam ove priče kao, ljudi, pa mi, ja ne znam, padel, je li to olimpijski sport, nije? Biće sad u Parizu, ja mi je sako. Ja toliko padel terena, od teniskih se napravilo, znaš, nemoj tako kukati, ti igraš padel, možda budeš olimpijac. Ma dobro, ti kažu nešto, interesantan sport. Ma jeste, znaš, ali... Interesantan sport, nisi baš ljubitelj padela, a? Ne, da nisam ljubitelj, to su moje prve komšije Nade, tako da ono, dobri smo mi, kako ti kažem, mislim, prva jedina stvar koja je tu sad, ono, ajde kažem, malo problematična je zapravo i čitavo to gledanje publika, sve, znaš, od tog, jeli, samog terena, konstrukcije i tako dalje, to je malo onako ono što bi se reklo komplikovano. I drugo je što su to, ajde kažem, samo dublovi, znaš, tu single ne postoji, što je ogromna razlika sa tenisom. Znaš, nama je taj, ajde kažem, B program je dubl, a naravno A program je single, tako da to jeste suština. Tako da on ima neku svoju priču. Ja se sećam kad smo igrali Davis Cup u Švedskoj, da smo... Noli ja bili poznani nešto, pa smo ono kao izašli ispred hotela, više nećem ni gde je to bilo, pa smo nešto kao ono, a Viktor je tad već znao za to, kao ovo je padel, mi ono ko izlazimo, kao šta je sad ovo, nemamo pojma, tu smo taj prvi ovaj teren vidjeli i to nam je kao ono bilo interesantno, mada je mene to podsjetilo na ono kad smo išli na letovanje u Grčkoj s onim drvenim reketima što je kupao na plaži s onom malom lopticom, pa tamo po vodi se bacite ga, ima svoju atraktivnost i sve ostalo i tu je neko to idealno kreirao, mada ja mislim da će on dobiti neki svoj smisao, ima tu razno raznih sportova kao što je breakdance koji ulazi u cijelu priču. Pa olimpijskih igara. Olimpijski, da, bit će one kao one igra. Šalimo, jel? Tako da, ne, šalimo se. U onoj mojoj drugoj emisiji koju sam radio na kraju... Pa mi imamo reprezentaciju. Preživjeli su, ali slušaj. U onoj mojoj drugoj emisiji koju sam radio preživjeli ovde na K1, bio mi je Đole Đoković u emisiji. A on treba da bude nešto i u Savezu, nešto s to sam... Ne, on mi je tad rekao da ima ambiciju da igra ozbiljno padel i da ima ambiciju da zaigra na olimpijadu. Marko odlično igra, srednji brat. Marko igra opasno dobro. Ili, vidi, ili ne znam da li je pričao za Marka ili je za sebe, ali mislim da ima ambiciju da igra i da se kvalifikuje na olimpijske igre. Tako da...
Ja znam ko će mi igrati, 100%. To bi pop, to bi mogo bi pop. Pa ne, a bi možda ko selektor, znači ja i Đole Đogani, tako da. Moja ruka brža od zvuka. E, a vidimo, Fićo, hoću da te sad, da se malo vratimo na klubski vaterpolo. Ima ta jedna interesantna stvar, totalno kao što je sve kod nas naopako i suludo i bukvalno sticajem okolnosti, a ne posljedica sistema i ovo upravo što pričamo. Interesantna stvar, ima neki ti sportovi, recimo ženska košarka svojevremeno, osvojili smo bronzanu medalju na olimpijskim igrama, sećam se izjave Marine Maljković i to je bukvalno bila tačna izjava. Ljudi, ovo je bukvalno ravno kao da smo mi Srbi poslali raketu na mesec. Bez lige, bez ičeg, bez ovo dolaziš na olimpijske igre i osvojaš bronzanu medalju. To nešto slično radimo u ženskoj odbojci. Pa, ajde, košarka, džene, aba liga, igra se Evroliga, ali, ajde da kažemo, vaterpolo je imao najveće uspehe, ovo što si pričao ovih 10 godina, tek je tad počelo polako da se bude neki klubovi po Srbiji. Sad, kad imamo, ja mislim, nikad jaču domaću ligu, gde nam nekoliko klubova igra Ligu šampiona, gde Novi Beograd osvaja, gde igra finale, gde... A reprezentativni vaterpolo, mislim, stalno neke kontradiktornosti i neke čudne stvari. Da, ima jedan apsurd, a to je da definitivno u posljednjih 12 godina, već 10-11 godina, nikad se više nije zaista ulagalo u vaterpolo, a recimo evo sad dolazimo do toga da polako taj neki klubski vaterpolo je već, pa je da ne kažemo, na zalasku, ali nema više toliko jakih klubova. Ovo recimo, ovo što sam spomenuo, Radnički igra Ligu šampiona godinama, Novi Beograd igra Ligu šampiona, Zvezda igra Ligu šampiona, to jest igrala je i tako dalje. Partizan je igrao godinama Ligu šampiona. Mislim da smo jedne godine imali čak 3 predstavnika. Da. Ali činjenica je, fakat jeste da se u vaterpolo država kao država nikad više nije ulagala što kroz klubski sport, što kroz reprezentativni. Sada dolazim u situaciju da nam je nacionalna liga poprilično dobra, ali naravno mogla bi da je mnogo kvalitetnija da imamo još recimo neka 2 predstavnika u Evropi i tako dalje. Dešava se to da recimo, eto, kažem, možda ne... neke stvari, sigurno ovo je sport, neke stvari se dešavaju jednostavno zato što drugi isto tako rade i žele da nas pobede i žele da budu bolji od nas, ali mi definitivno ne pratimo trendove i nama se dešava da se polako sada liga, eto imamo svega 3 kluba, moram spomenuti taj Šabac koji radi sjajno sa mlađim kategorijama i oni već daju neke rezultate, postoji neki tamo centar vaterpola, ali ono što nam je bilo praktično osnova i sve polako se gubi, tako da eto, to je moment. One, da kažemo, kada smo pričali ovih 10 godina nekog kontinuiranog osvajanja svih medalja na reprezentativnim nivoima, ali i osvajanje, prvi su to uradio Partizan 2011. godine, pa Zvezda je osvojila 2013. Pa evo, Novi Beograd već posljednje 2 godine igra finale Lige šampiona. Znači, zaista postoje neke stvari koje se dešavaju, to su veliki uspjesi, kad uporadimo sa drugim sportovima, mi nigde nismo ni blizu. Ni blizu, slažem se. I to zaista zavređuje pažnju. Jedan od retkih sportova kod nas gde i reprezentativni uspjesi, pa evo sad kažeš, nekoliko Liga šampiona, to su i klubski uspjesi. To nema ni u jednom drugom sportu. Nema. Mi sad pričamo, naravno, mi smo, kad govorimo o vaterpolu, to je sinonim za uspeh. Mi sad, naravno, nismo zadovoljni zato što naša reprezentacija 3 godine nije osvojila nijednu medalju. A u klubskom vaterpolu Novi Beograd nije osvojio Ligu šampiona 2 puta. Niko ne spominje da su igrali ljudi finale Lige šampiona, svi ti momci 2 godine za redom. Nije to lako. Pojavili su se ni iz čega. Kao i Radnički, ja sam bio član Radničkog, 1. godine smo osvojili Len Kup, 2. godine smo igrali finale Lige šampiona. Totalno, mislim, u vaterpolu se uložilo dosta, ali naravno za neki kontinuirani uspeh i za zaista osvajanje i Lige šampiona i na reprezentativnom osvajanje evropskog i svjetskih takmičenja,
potrebna je ozbiljna infrastruktura, potrebna je ozbiljna strategija i naravno potrebno ovo što sa Bogdanom smo komentarisali, ozbiljan rad struke, dugoročni ciljevi koji moraju postepeno da se ostvaraju, rad sa mlađim kategorijama, rad sa mladima, kroz klubove, jer su većina tih momaka koji su tu dođu u reprezentaciju, oni radi u klubovima, tamo je potrebno edukovati naravno tu decu i izvesti ih na pravi način. I ne samo, ne pričamo samo o vaterpolu, ja mislim da u sportu ljudi se pre svega, to je ta deca, kao što smo mi odrastali, mi se učimo za neki, da kažemo, život, pravilan, da kažemo, sistem vrednosti koji se od prvog dana kad se pojavite verovatno i na teniski teren, ovamo na bazen, ljudi vam kažu koje su pravila, da škola, edukacija je broj jedan, sport je nešto što bi bilo super da ide uz to, ali ne i obavezno, tako da deca se druže, socijalizuju, nauče da dele i lepe i tužne stvari i tako se postaje šampion, ja se nadam. Iđe, treba vam Šajlo. Molim? Treba vam Šajlo. Da, definitivno. Koji je nekada to radio, tako? Samo kao je velika razlika sad da imaš decu koja treniraju i koja ne treniraju. Ranije smo svi gledali mali futbal, rukomet, basket, ne znam, postoje profesor fizičkog vaspitanja koji te odredio gdje ćeš ići. To je već ulica koja je totalno... Apsolutno, sada više toga nemaš i mislim da smo tu omanuli. Druga stvar, malo pre se spomenuo Novi Beograd, šta ja znam, možda ja pogrešno to gledam, ali mislim da nisam, nekako sam dete s ulice. Da. A Novi Beograd je Novi Beograd. Niko živi ne navija za Novi Beograd. Za Radnički navija, za Partizan navija, za Crvenu zvezdu navija. Znaš, ugašene su neke institucije i pojavile se nove. Možda za 150 godina taj Novi Beograd bude imao navijače. Ja živim na Novom Beogradu. Nisam odšao pogledam nijedno. Nešto sam lokal patriota ili nisam lokal patriota. Imam svoj klub za koji navijam. Isto kao i Milan. Znaš, ceo Kragujevac će navijati za taj... Ceo Kragujevac. Ovde nema to. Znaš, Noleta, svi. Svakog Srbina negde tamo hoćemo. Znaš, da postoji liga i u tenisu ovde. Verovatno, mislim, liga. Razumemo, znaš, Partizan, Zvezda, kako je to. Da se to prati kao ranije, ta sportska društva, to bi bilo... Verujem, i sad bi bili prvaci u svemu. Mislim da je to veliki problem. To je moje skromno mišljenje, ali mudro. Moraš da se... Ne, vidi, ja se slažem oko... Ja se slažem da... Evo, pomenuo si Radnički, ne uzmem Zvezdu i Partizan, ali slažem se da je treba... Ne moraju sve sredine da imaju fudbal, pa se pravi liga od 16 klubova koja je potpuno glomazna za... Ali... Daj onda da ovaj ima jak rukomet, ovaj ima jak odbojku, ovaj ima, razumeš, može to sve da se... Čoče, mi imamo, rekli su ljudi, 6 hala u Beogradu koji mogu da imaju, kako se zove, da može se igra rukomet, je li tako? Ne, nema ni jedna. Ne, ili 4, izvini. Ma ne, bre, ni jedna nema. Malte ni jedna, ni Pionir ne može, samo arena. Zato je unutrašnje toliko je rasla. Pa dobro, mi smo imali problemi sa Davis Cupom isto, znaš, ni to ni jednostavno. Mi, recimo, nismo mogli da koristimo halu u Vršcu. Nije imala standard da možemo da igramo neke mečeve da iskupa, tako da, i to je nešto što nam svet nameće, evo sad ćemo igrati u Kraljevu, u toj hali koji ima dovoljan gabarit, visine i tako dalje, ali to je nešto isto gde ti jednostavno moraš da pratiš te trendove. Možda na Zlatiboru možete napraviti brzo. Što je, verite mi, ključ u svemu zapravo je gde ćeš ti tu svu decu da zapatiš ono što su radili. Ključ u svemu infrastrukture, znam, da. Vidi, Milano, na što su radili u Šangaju? Ti imaš raspadnute fabrike. U svim tim raspadnim, ništa nisu Kinezi srušili. Sve su to oni, na što su one visoke plafone i tako dalje. Oni su sve to renovirali i napravili. Pazi, kad su napravili ono manjež, znači ono konje, si osim miris konje, dolazim tamo te nekako ljudi, si osim miris konje, ono što nije redu, šta je. Ne kao imamo tu, klinci uči da jašu uči, ne razumeš, ovo ti kažem, sve se to dešava. I to je to. Sad se tu samo ono postavlja pitanje toga, evo, meni je drago da se sad gradi taj odbojkaški centar na Bežani, znaš da će tu nešto biti, ali... Pa zaslužili su. Pa ne, pa mislim, šta onda reći o vaterpolu, mislim, uopište o tome šta oni zaslužuju. Drugo, šta je nama jako važno i bitno, što ti sportovi koji to daju, sportovi sa vodom i tako, sportovi u vodi, je vrlo bitno i važno, što je to važan segment razvoja dece.
plivati, biti u vodi, znači da plivaš, ti sebi na jedan način to što se vaspitavaš i štitiš život, to ti ono i vožnje bicikla i to i da sutra znaš da voziš auto, to su jedne od ključnih strateških stvari ono države. Kada ti možeš klinice da zapatiš da nešto, da oni gledaju njih u bazenu, vide bazen i dobiju želju uopšte da plivaju, da se igraju u vodi i tako dalje, to je već ogroman uspeh i naravno sklanjaš ih u prokleti kompjutera, telefona i svega i tako dalje. I to treba obilato koristiti. To druge zemlje nemaju, a mi to ne koristimo i to je tuga. Posljednje da kažemo ne bi složio jer mi moramo da budemo deo nove generacije i da ih razumemo, tako da i ti kompjuteri, telefoni, kako god, ja i prvi ne volim, ali opet to je deo današnjice i treba jednostavno se u skladu sa time da se uklopimo. Naravno, kao što ti napomenuo, bazični sport jeste plivanje, atletika i tako dalje. I nije sad, ja mislim da fokus u nekoj budućem periodu nije na tome da imamo što više profesionalnih sportista, nego da imamo što više zdravije dece, zdrave nacije. Što više rekreativnih sportista, to se pozorilo da kultura postoji. Ali naravno da to nije moguće ukoliko imate 3 do 4 bazena u gradu od 2,5 miliona i u Srbiji, da ne pričamo, pošto pričamo sad samo u Beogradu, a mislim da je akcenat na cijeloj teritoriji Srbije izgraditi što više sportskih terena i edukovati, animirati ljude, to je pre svega decu, da izlađu na teren i da... Ja moram samo za te sportske terene. Meni Buraza živi u Torontu i šta znam, i bio mi je sin tamo, na ono leki letira. I otišao je kao, išao bi da igra futbol, znaš. Pošto kao igra futbol. Ima... Dobar dan, ja došao, kao ćeš mali ili veliki, izlazi ekipa koja je sa difa njihovog tu zadužena, kao pa ja bi veliki. Okej, ajmo, izlazi tamo zvizne, izlaze momci, tu su dežurni, tu treniraju, tu uče, tu uče neku drugu decu i odigraju 2 puta 20 minuta se igra, ali dovoljno. Hoće igraš basket, koliko hoćeš košarku ili ćeš basket, kao pa izlazi opet ekipa koja igra futbol, znaš, i ti uvek imaš sa kim doćeš, znaš, nema ovde kao treba mi neku. Kultura sporta. Kultura sporta, kultura zdravog života, kultura prirode. Za kraj, ostalo nam je 2-3 minuta, ovo me zanima. Da li si ti, iskreno mi reci, najbolji na svojoj poziciji u Srbiji? Pa ne znam. To nije na meni da govorim. Reci mi šta ti misliš iskreno. Mislim da uvijek ima boljih. Fićo, pa ja mislim u svetu, ne u Srbiji. Da li si ti najbolji na svojoj poziciji i dalje? U svetu. Ne, u svetu. Pitam za Srbiju. Pa kak? Znam zašto pitam. Ne, zašto samo kod nas postoji to smena generacija? Što ne igraju najbolji? Druga je stvar ako si ti sam rekao, e, vidi, to dosta... Ne, mi smo se odlučili definitivno posle Tokija. Lepo smo se isplakali i... Vidjeli smo. A što ste se odlučili? A što? Pa mislim da je to bio najbolji način. Mislim da je stvarno došlo i vreme. Otići kad smo na vrhu. Dobro, ima to logično. Ne samo to, nego jednostavno smo osetili da je došlo vreme da se pozdravimo. I nama je bilo teško, pogotovo što je sama olimpijada se odigrala godinu dana kasnije. Mi, nažalost, i starimo, tako to ide u životu. I hteli smo i neke druge stvari u životu da ostvarimo. Tako da ja ne patim ničim. Imam puno razumevanje, samo sam. Ali u Srbiji sigurno postoji i bolji levoruk igrači od mene. Ja to tvrdim. Bravo, svaka čast, ok. Daj Bože, onda ćemo biti i u Parizu. Jel mogu samo jednostavno da pitanje postavim oko vaterpola? Da li je istina? Ja ne znam, možda i nije. Nešto mi se muti. Ranije, da smo mi nešto duže igrali utakmice nego po svetu, po Evropi, da nešto nam bila četvrtina 10 minuta ili... Da, to se, da li se menjaju pravila... A to bilo nekad? Jes, bilo 4x9, pa 4x7, pa sad 4x8. Pa smo ih kao zato drali, u stvari smo... Nije tačno, uopšte nismo tad imali neki rezultati. Kako nismo? Ne, tad nismo, kad smo imali duže, uopšte to nije pokazalo kao, e, sad ćemo mi... Ne znam, nešto sam, možda sam i sanju imao s temperaturu, izvinite, ne znam što sam došao. Dobra, ajde za kraj samo onda ove prognoze. Kažeš, Nole, 25. titula, jel? Pa ja vidim, ja ti kažem, ono što sam i govorio ranije, ja zaista vidim 30 titula u njegovom džepu dok ne završe karijera. Ja mislim da je on to negde nišan. 30? Ne znam, nisam razgovarao s njim direktno u toj temi, ali ja mislim da će to da bude 30, verujem. Jer ja ne vidim, vidi, on sledeće 3-4 sezone će, ovako kako on izgleda, sve je bolje i bolje, nekako mi sve bolje izgleda i radi na svojoj igri, ja vidim neke segmente... igre koji su sve bolji, znaš, ovaj motiv, ova želja, ova energija, ja ne znam šta da ti kažem, ok, Alcaraz je dobio jedan set,
6-0. Ovi naš je dobio dva seta 6-0. Dobio je čovjeka od 30 nešto godina, ovo je dobio Kecmanovića. Ima i toga, moramo da budemo... Ne kažem, ali ne kažem da ne bi možda i bilo drugačije, ali hoću ti kažem, svakom čast, ono sve što vidim, fenomenalno je. Tako da ja ne da vidim 25, ja ti kažem, ja vidim 30. E sad da vidimo koju pravu. Ne, ne, pa vidi, ako to svak... Do Novaka je što bi se reklo. Stvarno. Ja bih volio samo da osvoji olimpijadu. Stvarno bi to, mislim da bi... Ja mislim, on kakav je, koliko voli, koliko juri te rezultate, koliko voli da ima sve, mislim da bi mu to značilo mnogo. I zaista bi, zaista ću u Parizu navijeti za njega kao nikad. Pa ja mislim ceo svet. Jer bi to stvarno bilo onda sve, sve, znači sve, sve, i zlatnu medalju, i mislim, to bi bilo ludilo. Betoniranje, da. Fićo, aj četvrt finale, ja pitam, da li mi možemo konačnu medalju da osvojimo? Olimpijadu, možemo, možemo sve, evo, kao što je Bogdan rekao, bit ću brz, sve, sve je apsolutno do nas, do momaka koji igraju i naravno da je sve u igri. Naravno da kroz, da kažemo, plasmu četvrtfinale se mnogo lakše diši, da će ta utakmica četvrtfinala biti, sigurno se za ove momke, rasterećenija. Jer oni imaju kvalitet? A, ja mi to pričamo već 4 godine. Ne da imaju kvalitet, nego oni pretenduju svako prvenstvo, i to napominju, i to ću sad reći, za medalju. I Srbija samo tako može da nastupa. I tako će nastupati svake godine. Da li će se ostvariti ili neće, kažem, opet to zavisi od njih. Rekao sam i pred evropsko prvenstvo, smo igrali četvrt finale sa Mađarima, da pobeđujemo. Zašto nismo pobedili, naravno, kažem, vidjeli smo šta smo vidjeli, ali ja i dalje verujem da ovi momci mogu da idu na medalju. Momci, Bodrić je proletelo, eto, kao i uvek kad su... Da, baš je proletelo. Kad si rekao, trećeg počinje, jel? Da. Bodrić ćemo ih, hvala puno što ste bili naši gosti. Prvo Noleta, pa onda... Naravno, pa to se podrazumije. Hvala vam puno, uživali smo, eto, kad su interesantni gosti, lep razgovor, vreme protekne.